I o Impe, bolan, bolan, pa šta je ovo, čovječe, džungla oko nas, e? Džungla, džungla, već ti koliko je ovo drvo, čovječ, ja nikad veće drvo uspotio. Pa da li je ovo moguće, ljudi moji, dobrodošli svi u treću, halo, već treću epizodu preživljavanja 100 dana u krugu. Znači, u Minecraft krugu, jel ti možeš da vjeruješ u to, e? Vidiš da ne mogu da verujem. Lajkujte video, ljudi, slušajte, ajmo bez zezanja, znači koliko lajkova, Impe, može 7... Može 7, nemoj 9, nemoj previše će da bude, ajde dobro 10. Uglavnom ljudi moji, šal na stranu, dobrodošli svi u treću epizodu. U prošlom smo pravili Impe i ja ovu kuću, znači Impe kuća je dobra, ali brate moj, šta ćemo mi sad sa ovog ovde, znači čuda. Valja nama sklanjati ovo drviće, međede. A sad ćemo mi sklon drvo, nije nikakav problem. Šta danas radimo, de reci ljudima, šta danas radimo, šta imamo u planu? Danas moramo stvarno farmu da napravimo jer crkajemo od gladi. Tako je ljudi, znači halo, vidite i sam, znači što se hrane tiče u velikim smo problemima, međutim, kako bi to napravili, došli smo na ideju da napravimo novi sprat. Šta je ba, kakva krava? Ba, krava ovdje, dođi kravce. Gdje je krava, životat, jel tu? Evo je krava, Šone. Gdje si? Evo me. Uj, u kuću je, u kuću, Impe, nemoj da izađe. Evo dole, dole. Stani, a ja imaš ti to čudu, može, dole. Dole ti nju. Bravo, to je to, još jedna krava ili jedna ovca i na konju smo, Impe. Pazi da ne izađu, pazi da, ajde. Pazi, izaće, Impe. Stavi. Pa ne, ne mogu staviti. Eto sad. Čekaj, evo ga, to je to. Bravo, legenda. Dobro, ej, slušaj, Impe, ne stane mi blok ovaj, razumiješ, iz ruku. Ne veze, nije ni bitno, idemo dalje, braćo moja, ne znam nije kako i što im podne, brate moj, znači stvarno nije jasno. Evo imaćemo malo hrane, jesi ti gladan? Jesam, malo je reć, buraz. Ja ne mogu, mislim, mogu još uvijek da trčim brzo, ali neću moći, razumiješ. Znači, još malo i gotovo. Evo Impeta sa hranom. Ljudi, inače, vidite i sami, Jesse. 1, 2, 3, 4 hljeba mogu napraviti. Daj vam, može. Jaj, to Roki, Nemoj puno trošiti. Ne, slušaj, poješću sad jedan i drugi ću da pojedem, a treći ću kad bude, razumiješ. Znači, ono polako, znači polako, opšteno. Zašto će mi Aeron da mi objasni? Impe ba, ruši ovo drvo, razumiješ, znači pomozi mi da srušim ovo najveće drvo jer jako je teško, znači ljudi moji vidite i sami, ja se izgubim kad uđem u ovo lišće, Impe, iskreno, možda će jabuka nekada padne, brate moj. Moguće. Koji su šanse, Impe, da će odavde da ispadne ova jabuka nekakva? Evo ga, to je to, sad ja krenuo da kažem. Ja srušio blok. Super. Gde mi reciš one, kako ćemo mi sad gore, a? Slušaj, ja bi prvo da mi sklonimo, znači, ova drveća ovde. Sva drva, jel? Da, sva drva i onda idemo da pravimo novu platformu gore. Znači, to smo već rekli u prošlom videu, tako da bit će jako, jako zanimljivo i logično na toj novoj platformi ljudi dolazi i nova farma. Tačnije, čuj nova, ako da ih imamo 100, razumiješ, ali ne veze. Pazi, Impe, nemoj pasto dozgo, e! Halo! Oj, valjda neću šuti, pošto sam zabal poginuo, čovječ. Polako, Impe, pa zato ti govorim konjino jedna, koliko imaš srca, Impe? Mada, zavisi, ako je pun, onda lagano i ja, Impe! Pazi kako sječeš ta drva, Impe! Dobro je. Pao si, dobro. Živ si. Vidi ovo, Impe, imamo ovdje mali problem. Ne diraj to drvo, Impe, šuti, ništa ne diraj. Stani, ja ću doći ovdje na ivicu. Nemoj izađi, mislim, nemoj pas slučajno tamo. Ako odeš, pa znam, zato što ćeš umrijeti ti, a i ja ću odmah za tobom, tako da to ne bilo dobro, ljudi moji, nikako. Impe, da tebe pitam, jesi ti napravio ovdje ovo čudo? Eto ga, koji? Jel ba, pa evo ovo, konj. Napravio da znamo otprilike gdje ćemo, kako ćemo. A znači tu na tom spratu dolazi nova platforma, jel? A ja bi rekao. I stan sad, hoćemo od zemlje, jel da je logično, znači moramo, brate, ja mislim da to bilo sasvim... Pa i ja konta. Ovdje smo negdje zaboravili, ja bi rekao. I ja bi rekao, znači pence gore, evo ja imam ovdje, znači mač, tako da sam mačem ću ovo lišće da razbijem lako i evo ga, jel to nije to, to ima još... Mislim da ima još, ima još dva vidim. Evo ga, još jedno i to je to, ja mislim. Šta je, brate? E sad, jedno pitanje za te... Evo, pa da ne trebali prespavati. Dobro, sad ćemo. Kako ćemo? Hoćemo li da bude platforma veličine koji i ova? Ili ćemo kao gore da pravimo neka ostrvca? Pa ne znam, brate, kako god ti... Pazi, možda bi čak bila bolja ideja sa tim ostrvima kao fazon, razumiješ? Znači, ja sad nemam pojma, a možda bi bila loša ideja, pošto bi bilo premalo. Bilo bi dobro da bi onda, mogli bi onda da vidimo gore nebo. Pa to, kad bude platforma jedna velika, nećemo moći ništa gore da vidimo. Što jest, međutim,
mislim, ljudi, dole u komentarima, ako imate neke ideje, obavezno nam pišite. Halo, mećete, pa ja pričam s ljudima, ti zaspo. Izvinite, ljudi, ode i ja malo da otpavam. I oj, dobro jutro, ljudi moji, pogledajte ovdje, znači više drveća izvan ovog nego unutar ovog. Vidi gore lišće, ostalo konju. Mećete, ustaj, balašta, pa dokad ćeš ti spavat? Pa halo, pa znaš koji je danas dan? Koji je danas dan? Sunčan. Pa, ma koji je dan danas, ne pitam te kakvo je vrijeme danas, mećete jedan. A peti je dan. Ja ne mogu da vjerujem, ljudi moji, znači odustajem definitivno, znači danas je dan, danas je dan kad mi gradimo platformu, jel moguće da smo toliki međedi, jel moguće da smo toliki međedi i da smo ovdje gore opet zaboravili, znači da srušimo neko drvo, čekaj, sad će ovo, jes sve srušio? Jesam, sve srušeno. E, eto ti jabuke, pazi. Dobro je, ja rekao ti nagazi, znači mene presjeće. Nisam, e sad, dolazi ovamo. Kako ćemo, a? Dođi vamo. Ovaj, ne drva, nego drva. Zemlji, imam ja skoro tek, brate, kod sebe. Ne znam, iskreno, do duše ti smim bacio, ali imaju, često ostavio sam ja, znači, između epizoda. Uglavnom, impe u prošloj epizodi kopo, ljudi moji, ispod ovog drta. Znači, ispod ove naše tu glavne platforme je kopo. I sad moramo, kako ćemo impe? De da skontamo. Evo, ovdje smijemo, ja bih rekao. Ja, to je to. Moramo, znači, biti unutar kruga, Impe, nemoj da si izašao. Ja, unutar kruga, ništa, evo sad ćemo ovako... Jel ovo unutar kruga, jes. Platformicu jest unutar, pa ne možemo ni tako da hoćemo poginuti. Ovdje, jedan, pa logično, znači sve je dobro. Sad se moramo da pazimo, Impe, ovo je sad najopasnije ovako. To se ovdje stavlja u kruga. A šut, konjino, jedna, rekao prvo da napravimo možda čitavu, pa ćemo da vidimo šta ćemo, a lajkac navalio, može i tako. Znači, okej. Pa kako ćemo se penjati? Šta, ovako moram skakat tu, jel? I jel, stani ba nešto, Impe. Možda i nije toliko to loše, vidi. Pa nije loš uopšte. Napravimo na toj strani tako, razumiješ? Onda možemo ovamo da napravimo isto tako i onda idemo s trećom platformom još gore u vis, a? Evo, ja bi... evo, kiše. Evo, postoje tu, jel? Meni ovo super, Šone. Kako, ovako, a? Evo, ovako, znači da ovdje napravimo farmicu pšenice, na primjer. Dobro, onda, ajde, kako ćemo sljedeću farmu? Šta si mislio za sljedeću farmu? Evo, pored kuće može ovamo. Pa to, pa to, tako sam ja zamislio. Evo, pored kuće napravimo ovdje ovako okolo kuće, a? Znači, može taj fazon, čekaj, ajde polako, samo da ne izađemo. I jedno ovako, ovaj čošak ćemo uvijek da ostavimo, znači da možemo da vidimo tu. Razumiješ? Ja, može. Vidi, čak, znači sljedeća platforma možda da dođe iznad, znači ovih, iznad gore, ovdje u čošku. Znači opet se vidi nebo i mislim da će biti okej. E sad, jel ovo Impe opet noć pala ili ne, samo kiša pada? Nije, nego samo kiša pada. Čekaj, treba nam, Impe, slušaj, nemoj ba ukuću međede jedan, nego treba nam Irona. Kontaš, treba nam Irona po hitu. Evo Irona ima dole u pečnicu. E, to, treba mi, znači to lagano, okej. Šta sad da napravim, možda kofu jednu? Ako ne imamo, jel imamo kofu? Ne imamo kofi, jel tako? Mislim da nema kofi. Znači kofa jedna, logično kako bi mogli tu da zasadimo, ljudi moji, znači pšenicu, jer bez vode ne može ništa. Koji problem? Koji problem? Mi tu vodu za grad da ne ide, a? Jao, jesi ti međed, jesi. Ti pojma nemaš, Impe, pojma ti nemaš, e. Pustimo, znači kroz rupu pustimo vodu, ona pada ravno. I to ti je to. Pa da nam voda pada dole. Pa nema veze, taman nam to dođe ko lift mećede jedan. Pa e, halo, pored kuće, znači imamo i takvu vrstu lifta, znači to je to. Mislim da bi, mislim, hoću da kažem, mislim da je to odlična ideja, Impe. Gdje je voda ona odavde, Impe? Halo? Evo je ovamo. Gdje, aha, izvini, nisam vidio. Čekaj, jesam, evo ga, jedna kofa je tu. Ajde da vidimo da li ovo radi. Znači, imaš ti sica ti kod sebe, David? Imam sica, još samo hoda napravim. E, to, može. A što ne mogli, ljudi moji. Ajde da vidimo, Impe, jesi li spreman da isprobaš ovaj lift? Ajde. Čekaj, gdje trebam rupu iskopat? Ovdje možda? E, to je to, ma ko zna, zna. Ko zna, zna, halo, da vidimo. Ma bomba. I, ali Impe, vidi nešto. Možda čak ovu platformu da napravimo za blok više iznad. Ovdje platformu, brat. Može čak, a? I pazi ovo, znaš kako bi gotivno izgledalo. Ja, ljudi moji, sad ste da vidite sve. Šta nam sve pada na pamet, ljudi, znači ja ne mogu da verim. Ovo je prezanimljivo. Jest, ljudi moji, znači obavezno nam opet kažem, pišite dole u komentarima koje ideje imate, mislim šta vi imate od ideja, pa možda ako iskoristimo, mi to snimimo i pozdravimo vas u videu. Ja mislim da je to fair i pošteno. Impe, jesi to pao, dem rec. Jesam, ali namjerno. Uj, vidi farme, e! Halo, slušaj, imam novu ideju.
Čekaj, samo da ovo ovdje od ozdo sredim, znači moram malo ovo od ozdo da sredim, pošto sam redao blok na blok, ako me razumiješ, znači sad ćemo mi ovo sve da sredimo da to izgleda picikato. Ja impe još malo, pa sam sklonio odavde ovu zemlju, a sad ćeš da vidiš, znači sljedeće šta i kako, znači pazi ovo rok, jel ovo impik šta stalo, izgleda da jes ljudi moji. Izgleda da jes, tebi, ja što ne napriš sebi lopatu čovječe, dakle čovjek. Pa ne znam nija, ne znam nija što je najgore, stvarno sam međed ljudi moji, izvinite, znači sad ćemo ovako, nova lopata, čuj nova, ako da sam imao 15 lopata, ide prva, ali iron lopata impe, znači to je to. Iron? E sad, znači da vidimo impadine, bravo, bravo Kolumbo, ne, pa ja sad krenuo da ka, mislim, moja ideja je jeste i bila ovaj vezana za trebdorove, pa ja, pa ja, a ljudi moji, ali treba nam impe više možda trebdorova, a? Što će nam više, vidi ovako, vjeruj meni, kad zatvoriš kad ti ne treba, onda se ne vidi. Pazi, jest, čekaj, čekaj, do duše, jesti, ja sam konto tu skroz okolo da poridamo, a? Što? Što, pa što da ne, kao da ima ogradica neka kao sa strane, taj neki fazon. Pa mislim kako hoćeš, možemo mi probat, sad ne znam na šta će to ličiti. Pa ne znam, nije, ali kontaž ono da bude kao ograda unutar ovog čuda. Razumijem, e sad, da li će valjat, da li neće, to ne znamo ljudi moji, ali ajde da vidimo. A šta si ti konto ovdje da napravi? Evo ovako sam konto kao da ide ograda okolo, a? Gdje? Aha, e tu, tu, e ne znam šta ćemo tu, brate moj. Ne možda, znaš, jel? Nemam pojma, imaš ti šta na pamet. Kad bi imali neke mrkve, kad bi imali nešto. Jaba, pa mrkve, pa to bila bomba, brate moj. Jao, ljudi moji, inače, ja sam trebalo napravio pofino, kakvu ideju, daj mi reci. Ajmo mi dole u pećinu. Ajmo dobro. Dole, znači, tražiti, kopat ovo, ono, naći neke zombije, ubijati ih i onda možda čak... Pa impe, bola, znaš ti koji su to šanse da se desi. Baš odmah. Jesu. Al, brate, neka, treba nam malo i dijamanata, čovječe, trebamo malo irona napraviti armor, moramo malo razmišljati. Pa jest, ima i tog u pravu si bura, znači, slučaj, da ja napravim onda možda iron pickaxe, a? Pošto imam, iron, pazi, možda. Imam 4 irona, ostaće mi još jedan napravim, iron napravim, i to je napravim, to. Znači, odlično, iron pickaxe je tu, ljudi moji, i vrijeme je za evo, mine. Evo, ja ću nam malo još bravo, strani napraviti, pa može, da možemo mine. Može, imamo mi torčiva, da ti mene reci. Da li imamo torčeva, pa napravit ću ako imamo i od čega. Dobro, imamo malo ugdje u čestu, tačnije u pesnici, okej. Evo ovako uzet ću, znači četiri, ne, uzeo sam četak kol. Pa stani, pa nismo ni mi budale, ba. Jaba, de, napravi, bravo, to je to. Ispeče da imamo malo i ugre, tako može, tako je, odlično, znači impadine, da li će biti dovoljno 20 torčeva, ja se nadam da hoće. A? 20 torčeva. Po 20 torčeva. Aj napravit ćemo još malo. Aj napravit ćemo još malo čarkola. Ovdje ima, znači ide ovo, evo dva. Da, napravi, uzmi ti sebi ti 20 torčeva, može. Pa uzao sam već koljno jedna, napravio sam tu. A ja ću sebi napraviti. Može, nema problema. Joj, Šone, dok se ovo ispeklo noć pade, trebamo spavati. Ma šut, ništa mi ne govori, bolan. Kad će noć, bolan, impe pas, pa ja sad do svega iron im padne. Ej! Našao se iron. Jesam, ali jedan iron ja nađem, pa ovo nema nič. Pa debo, čovječe, sam što sam sišao, ba imper, nemoj me sprdat. Nema pojma da je noć pala, ba napolj, lažiš. Noć pala, obavezno. Ako se po, evo popit se, ako se popnim džaba, impe. Ti nis normal. Nije džaba, ne može bit džaba, dođ da vidi, znači noć. Impe, vola, halo, kako će bit noć, no eto me idim, penjim se gore, ne mogu, brate moj, brže, znači nema teori. Šuti, ba, nemojim ništa govor, čeče, još sam i ogladnio, brate moj, znači, halo, ne imamo hrane nikak. E, pa tamo imam hrane da ti dam, imam. Vidje ovo, stvarno noć pala napolje, jo? Stvarno noć pala, gledaj ti noći. Pa kad prije, kad? Ovdje se uglja ispeklo koliko hoćeš, ja napravim torčeva, imam još uglja u stavicu. Koliko imaš torčeva, daj mi reci, ajde da čujem. Imam 20 torčeva, ali ima tu uglja još tako da mogu napraviti. Dobro, daj mi hrani pa da si idem spavat i da konačno idem bez, da idem u mine bez pobrige ljudi moji o tome da moram spavat. Ali impe, ko da je bitno bola, halo! Pa međede, ko da je bitno da li mi kopali po noći ili po danu, znači nama je isto impe, halo. Pa dobro, jeste, ali vidi, ali mi preživljavamo 100 dana, jel cilj da što prije prođe ti 100 dana? Pa dobro, jeste, ima i tog, ljudi, nešto, jest, to ću pravu, znači priznajem ti, tako da idemo dole, sad im padne, znači samo sam jedan iron našao, ako mi vjeruješ. Jedan iron? Ja, pa do duše, samo što sam i krenuo kopat, znači nije to, nije počelo da treba... Da ide, ja. Napravio sebi sekiru, ako bude koga da rokam. Ja bolan, ej, ali imam ja mač, nešto sam skrat. Treba nam puno irona, Šone, treba nam puno irona da napravimo sebi armor, jer ovako smo ranjeni. Koliko irona?
Da napravimo sebi bar chestplate. Gdje ti sad očeo? Evo me kopam buraz, ne pitaj me gdje sam, znači ja neđe kopam. Što nisi očeo tamo u onaj mineshaft, buraz? A? Pa tu sam, dole sam konjino jedna, gdje si? Tu si, aha. A tu si, pa gdje ću biti impe. Halo. Da? Evo ja ovamo krinu malo da kopam, ali mislim da je iza ovog bloka, znači ovo crveno čudo, tako da možda je bolje da se ne približajmo tom previše. Evo ja sad ovamo kopati, stani ovako da kopamo. Kako, ajde stani, ti kopaj na toj strani, ja ću ovamo, a? Aj može, pa imat ćemo veće šanse da... Ali slušaj, ja idem, znači kopat kako ne treba impe, kako se ne bi smjelo kopat zapravo. Nemoj tako kopat. Što? Nemoj to raditi. Pa kontam, brate moj, da nam je bolja ta opcija, ako me razumiješ, znači ajmo lagano, pa mi smo sad na istom od prilike. Ima li šta tu kod tebe? Počujem ja tebe. Ovdje za sad nema ništa, ali najbitnije da mi nađemo Irona, možda nađemo neku i pećinu ogromnu. E, kad bi bila pećina, znači daj Bože. A impebalan, čekaj, kolika god je pećina, ne može da bude veća od ovog kruga u kojem se mi nalazimo, tako da džaba nam. A dobro, ali opet. Jo, evo našao sam bakar. Bakar se našao, ja ništa nisam, evo ga Iron, to. To Rocky, to Rocky, daj nam Irona, što više, što više, odlično, odlično, ljudi moji, e. Gdje si, što ne? Ohohoho, pa gdje si ti konju, halo. Tu sam. Impe, čekaj, 9 komada imamo ovih čuda. 9 komada, odlično, super. Znači, treba nam, joj, treba nam još koliko hoćeš. Nemoj mi zeznut, ne možemo se vratit, čovječ, nemoj ti mene zeznut. Ima i tog, izvin, molim. Ja kopam da se možemo i vratit. Ja baš i ne kopam da se možemo vrat, ali ajde de, znači šta je tu je ljudi moji, znači impe, aha, na ovoj strani se vraća, pa što nisi već iskopo ako si ovo našao, a zašto si nam to uči? Pa ovo čudo, kako ti reče da zove, bakar. Evo došao sam do crnog bloka. Bakar, kakvog crnog bloka je ba? Iskopo sam malo, crni blok, čekaj, moram sebi sad napraviti. A ovo čudo, ja. Ova, još jedan pikeks, jer pikeksa nemam. Koji, hoćeš moj iron pikeks? Nemoj. Evo, bacio sam ti jedan iron da imaš, znači, ono, ako imaš još dva, možeš napraviti lagano, a ja idem, ljudi moji, na ovoj strani da kopam, znači, onako kako se nikad ne treba u Minecraftu, tako, impe, halo. Joj, šta je? Međe da evo ga još irona ima. To, legend, evo zemlje. Pa konju, jedan kraj tebe stoji ovo čudo. Nema vez, evo zemlje, vidiš, zemlja. Kak je zemlje ima? Zemlja. Oj, pa to Rocky, balam, balam, pa treba. Redak resursa treba će. Pa, realno je, znači, čekaj, imam ja lopatu u iron. Idemo, kopa, oj, šta je zemlje, brate moj. Ovo je bomba, joj, impe, kad bi lavu našti, balam, pa gdje ćeš jači, gdje ćeš bolji. Jel, iron, to. To, znači, ja imam za sad 11 komada. Lava nam treba za nether, ej, da odemo u nether, čovjek. Impe, znaš šta me interesuje, brate, ako odimo, mislim, kad odimo u nether, da li u netheru smo u krugu ili smo fazon, ono, znaš? Jesmo i u netheru smo u krugu, što je najveći. Jesmo, jel? Ljudi, nažalost, ovamo više ne možemo da idemo, ali šta je tu je, znači, dobro, im padne, kako tebi ide tu dole, gdje mi reci, gdje mi kaže, alo? Došao sam do minus 8. Do minus 8, znači kopaj još, kopaj, da li da ja, ma neću, evo ja ću tebe da pratim, to je to, brate, ako na nešto naletim, naletim. Hoćeš li ti naći danas nešto, sam mi reci, halo, pa ja tebe 5 minuta, bravo, evo Irona, ljudi moji, ovo nisu istine, ovo nije moguće, braćo moja, šta je balo odlično, koliko ima? Koliko ima? Ček, pust meni, ohoho, to Rocky, to Rocky, ajde, evo, kopam, znači idemo, ljudi moji. Čovječe, moći ćemo mi napraviti svašta nešto. Dobro, znači, pazi, realno, pofino smo kopali, mislim, ono, iskopali, koliko ti imaš Irona kod sebe, brat? Čak je i dan prošao jedan izgleda. Ja Irona kod sebe imam 9 komada. Ja 20, impe, halo, ja 20 komada, imamo Iron pikeksove, jel to kod tebe Iron pikeks, jesi, jel de? Nije, Stone pikeks. Baš nije dobro, pa šta ja znam, šta ti misliš, da se vraćamo? Ajmo se mi polako vrati kući. Čekaj sam da vidim, kontam da nema ovdje nešto još, znači da slučajno. Ma ja do duše neću ovo nigdje pobjeđba, pa ja sam lud, ljudi moji, znači ja sam lud, idemo gore, vraćamo se, ljudi moji, brzinom svjetlosti. Joj, ljudi moji, meni se zavrto glava, impe, ne valja ovo što smo u krug napravili ove stepence, brate, bez zadanja. Pa i meni se čini, nikad sić, nikad se popjeć. Pozdrav, brate, to je to. O, ljudi,
Znači, braćo, realno fino smo posla uradili. Čekaj, čekaj, moram sam nešto da popravim. Znači, impe, šta meni ovo izbi mi oči, znači ovo ne valja. Žali Bože, ovi silni trapdoorove što sam napravio, šta je? Nema veze, aj napravit ćemo mi to trapdoorova, nešto bolje. Uglavnom, stavio sam na iron da se peče, braćo. To, Nexi, Rocky, Nexi. Farmicu napravili što najbolje, imamo kravicu. Tako je. Imali još gdje ovdje blizu krava, čekamo da nam dođu. Eno i tamo, brate moj, ali neće ti da dođu, mislim, ove krave neće da dođu do ovdje, ali doće kad tad. Uglavnom, braćo moje, ja se nadam da ste vi uživali u ovom videu, ovdje ćemo mi sad da stanemo. Ako jeste, like, share, subscribe, posjetite obavezno Impetov kanal, a mi se vidimo i čujemo uskoro. Boj!